Aleksandra Nikolić i Filip Car uskoro će postati roditelji, a bivša reality pobednica porodit će se u Beogradu. Međutim, nakon što su raskinuli i potom se pomirili, otkriveno je da je Filip Car ima velike planove za budućnost. Iako je sve delovalo idilično, Filip Car i Aleksandra Nikolić pre nekoliko meseci su raskinuli veritbu, a kako saznajemo, Car planira ponovo da zaprosi Nikolićevu. Aleksandra i Filip su na korak do pomirenja, iako je jako povređena zbog njegovog ponašanja prema njoj. Aleks stvarno vidi da se Filip promenio, čuje se svaki dan i upućena je sve vezano za njihovu ćerkicu. Rekao nam je izvor na početku razgovora i otkrio da Filip namerava da ponovo zaprosi Aleksandru. Filipu je mnogo žao što Aleksandar nije kod njega u Hrvatskoj. Želeo je da ona tamo porodi se i da žive kao porodica na okupu. Sada je spreman na sve kako bi ispravio odnose sa njom i bio prisutan u životu njihove ćerke. On će najprije doći u Beograd kada se Aleksandra bude porodila i planira da ostane neko vreme uz nju kako bi joj pružio svu pomoć i podršku oko bebe, rekao je izvor pa dodao. Također namerava da je ponovo zaprosi nakon što izađe iz porodilišta, rekao nam je sagovornik i otkrio detalje. Pripremit će joj romantično iznenađenje, a ukoliko sve bude po planu i Aleksandra pristane da se uda za njega, on namerava da oni i njihova beba žive zajedno. Najviše bi voleo da to bude kod njega u Hrvatskoj. Sa svadbom ne žuri, najbitnije mu je da beba bude zdrava, pa će se verovatno venčati kada bude i krštenje deteta. Naredne godine, zaključio je izvor za Blic.